Aha, jel imate inače malo početati za ne? Da vam objasnim kako radi. Šta ne, sam da mi namjestite to kako se. Hvala. Dobar dan. Može ime i prezime samo? Koji ste godište? 54. Šta se ti? A Luka ovako me Jeste se smrzli? Nismo. Ali opet bolje da ne pada. Jeste doručkovali? Nisam. Jeste pili kafu ili čaj? Kafu, ja sam i čaj. 6,1. Nemam pojma. 6,1. Dobar je. Šta će